Ljudi, balerina Kapućina je kidnapovana. O ne, ako vi znate ko je balerina Kapućina, lajkujte ovaj video, a mi hajde da vidimo šta se tu zapravo desilo. Ljudi, ovdje vidimo espresonu senjoru, kako voli, ona je zaljubljena u Kapućina asasina. Ok, to nismo znali, ok, espresona senjora i vidi balerinu Kapućinu kako igra i svi su bukvalno bleduli u nju i o ne, znamo već šta će da se desi jer je Kapućino asasino zaljubljeno balerinu Kapućinu, ali to je espresora senjora koja je ljubomorna na tu situaciju i sada je došla i prosula je ulje na pozornicu i da li će balerina će se padne, nemoj samo da se polomi, molim te, i molim te uhvati je, da, uhvatit će asasino Kapućino i bukvalno ljubav cveta, a ova je samo sve ljubomornija i ljubomornija za malo da se poljubi. Zašto si ih prekinula u tako lepom momentu, dušmanko? Ok, ova je došla na pozornicu i sada pokušava da privuče publiku, ali niko je negotiv i zbog toga što je uradila, jer bukvalno čemu? Ok, ovdje ljubav cveta, ona je sve besnija i besnija. Ali balerina Kapućina je bukvalno zaljubljena u asasina, tako da mu ima bukvalno malu igračkicu i ima postere Kapućina asasina, bukvalno, znači ona je jako zaljubljena i ona bi voljela da je zaprosi Kapućino, ali vidjet ćemo da li će to da se desi. Bilo bi lepo da se to desi. Ova je uletela u sobu, ova espresoinja senjora, videla da ima sve na Kapućina asasina i krenula je da uništava. A zašto to radiš, bukvalno? Samo prihvati činjenicu da se oni vole, ne možeš ništa tu raditi. Ok, nemoj nju da napadneš, nije valjda će ne napadne, nemoj to da radiš, ok, hvatila je za noge i odvukla je, ovo je haos, nije valjda sada, ok, znači oni trebaju da dođu na dejt, znači balerina Kapućina je trebala da dođe na dejt, ali nije došla, zato što je ova kidnapovala 100%, pa da, i došla je espresina senjora umjesto balerine Kapućine, ali Kapućino asasino te ne želi, zašto to radiš? Ok, ona želi da Kapućino nju zaprosi 100%, ali to se neće desiti. Da, vidite, čak ona njemu poklanja bukvalno bombone, ali to nije rešenje, vrate. Molim te, Kapućino, shvati šta se desilo i spasi Kapućinu. Brate, toliko su svi Kapućino, da ne mogu da skota ko je ko. I došao je Tung sa hurla, šta će on tu? Ko je njega tražio? Ko je njega spovedao? Zgužila mu je papirić i hoće da spreči Kapućina asasina da spasi Kapućino balerinu. Ja sam zapetio jezik, ja ne znam šta više pričam. Samo neki balerini, Kapućini, espresini, Kapućino asasino. Ok, uletio u kuću i vidi, vidi da je cijela soba uništena. Nije valja, ok, čuje nešto, ok, balerina je zapravo kidnapovana i u ormaru je zatvorio, sačuvat će je, da li će je spasiti? Molim te, spasi je, ok, grle se, molim vas, bežite, ako dođe ova espresina senjora, gotovi ste, ima utoku. Brate, ome se nisam nadao. Ajde, asasino, brate, nisi za džaba, asasino, imaš te mačuge i krenulo je da ih prangija sve, uprila je pušku, pištolju, izbjegni metak, molite, asasino je prestekao metak u letu, kako dovidir ovaj Kapućino, kakav kick. Low kick, u stvari jedan middle kick u jetru, ova je pala dole i bukvalno ljubav cveta, to bre, policajac je uhapsio ovu dušmanku. Ok, Kapućino je teo nešto da je pita i mene zanima šta je to, zaprosio je, pa da li me zezaš? Ona je prihvatila bukvalno je Kapućino sino zaprosio i ona je rekla da, bukvalno ovaj završetak je najbolji mogući za ovu priču, meni se svidjela ova priča, a vama da li se svidjela, pošto po meni ovo je brutalna priča jer se izdešavalo sve i svašta, ja sam mislio bukvalno da će ova, kako se zove ova, espresina senjora, brate, da uzme i pištolj i da ih izrešeta iz prangija, ali to se nije desilo jer nije Kapućino asasino za džabe zva mača lik, razumete?
Da li vam se svidjela ova Brain Rot priča? Ako jeste, lajkujte ovaj video i napišite mi u komentarima ako želite da snijem još ovih Brain Rot priča. Mislim, meni su ove priče iskreno zanimljive. Zanimljivo mi je da reagujem na njih, tako da ako vam se svidi ovaj klip, lajkujte klip, subscribe-ite se na kanal. Ove sve videe na koje reagujem možete naći na ovom kanalu i imat ćete link bukvalno ovog klipa u opisu klipa. Ako vam se svidio video, lajkujte, subscribe-ite se, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao, pa!